Izgleda da u braku Jennifer Lopez i Ben Afflecka ne cvetaju ruže, kako prenose strani mediji. Oni izgleda ne mogu da se suzdrže od žestokih rasprava pred očima javnosti. Oni su se u sredu uveče pojavili u Los Angelesu na premijeri novog filma Jennifer Lopez koji se zove Majka. Oni su svojim facama prosto odali nekako utisak da nešto između njih nije baš kako treba. Imali su ozbiljne izraze lica, a ubrzo je namrštena pevačica i glumica odmah odgovorila Afflecku. On je izgledao veoma nezadovoljno. Snimili su ih fotografi tokom napetog razgovora i onda su odmah kada su videli da su uslikani nabacili osmehe, grlili su se i ljubili. I sad ova situacija je podsjetila na njihovu svađu za dodele Grammy nagrada u februaru. Tad su snimljeni kako se prepiru, ali sada misle ljudi da nešto ipak nije u redu. Ipak J.Lo se trudi da sve izgleda kao da je između njih sve savršeno i da nemaju nikakvih problema. A možda i nemaju, možda je ovo samo jedan normalan trenutak kao i kod svakog para. Šta vi kažete? Šta se zapravo deša između njih dvoje? Pišite mi u komentarima, lajkujte video i subscribeujte se na Trending News.